Ja volim da Kaliopi posluša neku od mojih pesama i da mi da svoj sud. Ja njoj pošaljem šta misliš, ovo si ti, znaš ono, ovo si mi ti dobro. Svugdje, ja sam jednom ovdje ispred hotela, neko je sklonio tablicu, pa sam morao da čekam, da policija da dozvolu, da... Razumiješ to? Posle neke svadbe. Ja u životu sam samo jednom bio u zatvoru. Da? Da. Jednu noć sam prenoćio u Americi, u Milwaukeeu. Što napravi? U Chicagu. Divna priča. Pred sami koncert. Ja dobijem nagon za mokrenjem i čujem ono tak kako je puklo razumiješ? Kod žamlija. Meni se dešavalo da prođem pored pa klinci neki mali, izvinite, možete mi učiniti uslugu? Rekao, šta da ti učinim? Da mi uplatite. Ajde. Pa mene je toga strah, sine. Ja sam u Vegasu bio 10 puta. Ja nikad nisam ubacio $1 jedan u onaj aparat. Moj prijatelj, laka mu zemlja, Kemal Monteno, kad god me je zvao na telefon, više sam čuo ono piu, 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 nego njegov glas. Jer smo se tako i rastali. Ona je ležala u krevetu i imala je moždani udar, povremeno se gubila. Meni govori, gospodine, hoćete mi pomeriti ovo ćebe? Pa rekao, majko, ja sam tvoj Željko. Nisi ti moj Željko. Ja kažem, možeš da ti zapevam? Ajde, kaže.